Weißt du, wie die meine Mannschaft ist?
Čekaj.
Pazi napred, to gol! Ajde, vraćaj! Ima tamo desno, Milena, desno, 2 na 2! Ima druga!
Pa daj ove naš testove kava! Pa dajte, što pravite su tije u sredina, dajte! Tuk ili ne davate, milion tuk. Igrajte sami ako ne, što? Šta se ne ti napred ne igra i što se prošlo dala? Sedi napred prvi ne igra. Ne veli kluba. Trening ne treba da ti da ti igra ako ne igra.
Ajde, šut! Neće.
Nema!
Idzie!
Listo tira Sudićov, evo, Čoban! A gleda ti sljedeće pole, majmun jedan. A pička ti vlade, mene ga dođu jedan.
Pojavi se radi ubrzaj. Pojavi se neko, na koji dan daje, pojavi se me. Na koji dan dade, ja gledate. Bogu da čuva, ajde mi, idi se. Upino se telove. Potrebilo je ta telo, što ripaš po peta?